Има ми ја и беша. Не знам, за Јована пушачица. Овај. Да имам веќе дала би Јас сум штедиш, имам ја увек на везу на дне. Да имам веќе дала би треќу соба, ја знам да си пропушила, сам да ти дала веќе. А нисам пропушила. Из рекреација не. Поштојам ша, дала сам у 4, дала би не веќе да сам имала. Немам, спојит ќете буџете, имат ќете. Што се мене тиче, желам све најболје, да се мање свађате, да мање будеш флегма. Па то ми е валјда... Знам како утеру у црвено, како кад си мене утерала у црвено за оне патике, може да ми обришеш сад, ја може да ми обришеш сад, у пабу кад смо били, и онда кад ја уђем у црвено, боже, шта се сад не узна, кад тебе врло добро познајем, нема да го утеруш у црвено, волите се, идемо се кад изаќу. Ајде, хвала лепо. Ja sam zaboravila da se ljubavim. Bebice, evo te turac. Pa vidiš li ti si taka, ti si burgijaš. Oba! Ajde, slikaj se malo, ajde malo, ajde, ajde. Bebica je neko ko me nervirao, tvoje devojce sam dala 4000. Umeđu vremenu sam te zgotivila. Stvarno sam te zgotivila, nije fejk. Pusti šta pričaju ovi ljudi, to su sve pušači kurca. Svi bi oni pojebali Teodoru da mogu, ali ne mogu. Svi bi ti, brate, da nemoš ove tvoje zalihe cigara, kafe i ostalog, svi bi ti bili, pokazali bi pravo lice. Ja te gotivim i kad imaš, i kad nemaš. Alo! Tišina, vrej! Mentalno mnogo podsjećaš na mog bivšeg muža i znam kako treba s tom da pričam i zato nemamo sukobe. Znam da prihvatim tvoju šalu, znam da si veoma inteligentan, znam da nisi lažov. U mene imaš prijatelja i vidjet ćeš kakva sam ja jedna velika glavica kad izađemo odavde. I nadam se da ćemo se družiti u Napolju, da vršimo trange frange. Spojite... Alo! Tako je! Ćutite dok pušim, bebici! Aj, molim vas! Ćutite! Ja sad uživam! Da. Spoji se... Ja uživam sad. Spoji se Teodorom, imat ćeš... Ma reskiraj si ime ofarenje. Reskiram se ja za tebe, imaš ti... A svega ostalog će biti. E, ovako. Kada Merku uđe u venenu, šta će biti? Tiho! Meni je bitno... Podjela budžeta ti je bila top. Bravo, bebice! Za 8 evra su ti svi popušili kurac ovde. Ćutali su, niko ti ništa nije rekao. Evo, sa što je junaci radne! Tako je! A ovima kojima nisi dala jebali ti majku! Bebica na početku budžeta došli i viće! Bravo, Mali Vuk! Tako je, Mali Vuk! Podelila male i srednje budžete! Podjela budžeta! Bebica spustio Mali Vuk! Da mi daš 3 u 1 da dođem sebi, moram. Voda! Jel imaš ti ja? Samo ste pokazali da vam je bitno šta vam kaže Marija Malivu, normalno, zato što ste debili, tako i treba. Sad reci svoje mišljenje pravo. Vidi kako su me sastavili. Bravo Marija, razvalila si ih večeras, druži. Da, da. Tako da pokidala si, druži. Vaša si razvalila. Zna, bebica, ko je to ovde? Tako je. Pušite kurac, zna on ko se druži s njim zbog fete i paštete. Ja ne, ja ga volim uvek, nikad nisam prozivala ni Teodoru ni njega, nikad nisam po ćoškovima ogovarala. Ja nemam ni jedan klip. Marija je ovde za 8 evra pojedince izvrnula burazeru, ne znaju gde se nalaze i da... Evo ga jedan, evo ga, evo ga. Sad su si meni rekao da ćeš kao da ložiš, budi čovek. Voli ga kurac! Pa joj reci! Ti si rekao da ne budu devojci da je kurva! Smrdi ti iz usta! Morš te! Morš te! Morš te grbava, pičko! Kamilo! Kamilo iz ovog sada! Kamilo iz ovog sada! Kamilo! Kamilo! Evo mulja još ne može dođe sebi! Kamilo iz ovog sada! Lažem se! Vidi, evo ljubav! Ja ovdje ne mogu ljubav! Svaku žutku! Kad usneš u propast! Dođe ti dam Kamilu! Dođe da ti dam Kamilu! Što si nekima dala mali budžet, što čuješ šta ti zapravo mi. Zato što sam sumljala da me mrze, a sad sam to kao. Svi su ti rekli ono što misle, tako da prevrnula si ih, Marija! Trica, mica, trica. Mica, trica. Vidi, vidi, Kamilo! Mica, trica. Kamilo! Tako je. Nemoj koje se vređa, najstrašnije porodice, da se i bebice.
da ti ne bi jebala mater, ja sada ja čuvam vređala je najstrašnije policije ovde, a ti to podržavaš. I vi ste njoj, i vi ste njoj, svi, svi, svi ste vređali. Ne, ne, svi, svi ste vređali, svi, žive, smrtve, djece, svi, ima da mi jebe mamu. Ne može bebica da... Svi ste vređali. Ne može bebica da... Ništa voli niste! Ti prvo, citiraj se ti što pušiš kura zvučniku. Pušila si ga, ti ovde ne smije da kaže. E, moj ti. Majči ti si pušila kura, što te krije ovde ne smije da kaže. Jedva čekam da se napolju vidimo ti i ja. Uvek, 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 uvek. Majčice, kad ćeš da kažeš kako slađa pušiti? Kaži majčice, ajde, kaži slobodno. Kaži da vam jebe mamu u pičku svima, klošari smrdljivi, pa ćete da vidite kome ćete vi da pušite. Kome sam pušio? Nećemo reality igrati, nemoj reality sa mnom. Ja sam sa devojkom, prijatelj, ležali smo fino, prijateljski. Kurac, bre, popušite mi kurac svi, bre. Nema laži ovde, bre, boli, nema laži, nema laži. Sama majčicu zvala u krevet, ja nisam, ja ti nisam dao da ideš u krevet kod nje. Rekao si da nije što. Tako je, ja sam rekao da ne ide. Tako je, bre, budala, tako je. Pošu pičku materinu, kome je dala? Mako je slađana, majčica te krije ovde. Da, da. Evo ti kurac, bre, boni. Vidimo se na polju. To je to. Vođa je u pravu. To je ti pušao. I ti si pušao. Kaka si pušao. Zato što sam mu dala pet. Četiri, četiri je pušao. Zaboravim. Jebote. Nažal sam se pre... Osjećam se kao da su me jebali, družu, gangbang. 3000. 3000 za velikog reality igrača iz Rupe koji je 7 godina proveo u kroksicama i jednim čarapama, koji ne vodi računa o svom detetu i pljuje ženu koja njemu vodi računa, ko ne voli svoje dete, ne može da voli nikog na svetu. Imala bi što šta o njemu da kažem. Da, pišao je jutros u Potoku 11.15 kod odabranih. Izvadio je lepo penis i pišao, to je ta gospoda, lažni Beckham. Ne bih želela da to više radiš, niti da kad se probudim viđam tvoj penis. Kad se završi sastanak, onda recite vi svi ko šta ima, ali po ćoškovima. Za Jelenu Ilić Marinković, seljančuru iz Leskovca, koja se žali mužu kad imamo svađu, pa on dođe da me davi. 3000, ništa lepo ovim ljudima nemam da kažem. Ne brineš o svom detetu, ti si mu svetinja, treba nešto drugo mu bude svetinja. Ne se ljančula iz Leskovca. I to je to. Imate pravo na repliku. To je to. Isto, isto. Šta vas boli kurac, ona je Miljana, ali ti si Miljana Kulić. Ja sam Miljana Kulić. To sam rekao. Ali ti nije za sve isti, ako je tako. Tako je, ja sam Miljana Kulić, ime i prezime. Mićo, i godine. Ja sam budžeta podelila. Ja poštujem emisije, ja ne uskačem za vestom razgovorama. Ja njoj reći, nemoj meni da se obraćaš, bre. Jel hoće reći nešto? Evo sad te Belica, poskačam pa šutiš. Slušajte, sastanak je gotov. Dala mu je 4000, tebe. Gotov. I rekla je, slušaj, i rekla je, ovo je onih 1000 dinara što ti vraća. Je bilčino glupa. Ideš, molit će tamo za budžet, vezi, budalo. Ajde, vezi. Ajde, daj, testa, nemoj zajebavati sada, brat. Nemoj sad više da mi govoriš. Nemoj sad zajebavati, jebote. Nemoj sad zajebavati, molim je za budžet. Nisam ja spomenuo, brate. Molim je kurac.